Eto, još jedan dan, još jedna budalaština koju Čiča čuje. Znači, opet je bio na televiziji neko, znači doktorica. Doktorica. Znači, učila je kako se tretiraju bolesti, kako se režu noge. O nutricionizmu je učila koliko je ja na elektrotehnici, znači ništa. Posle toga se nije bavila nutricistikom, osim što je neko platio iz mesare da kaže ima nešto u slanini, baš u slanini, koji je toliko neophodan nutrijent da ne može biti zdravo biti na veganskoj dijeti, da baš u slanini ima, samo ne znam čega. Da li je onog kolesterola od čega ljudi kada ga uzimaju, pošto vam jetra to prirodno pravi u vašem organizmu, pa imate 100% više kardiovaskularnih bolesti, ili je možda od, ne znam šta još ono, da li od tog dimljenja i sušenja životinskih proteina od kojih imate značajno povećanu učestalost raka, znači zbog toga je Svetska zdravstvena organizacija, mislim ono kao jaka veganska organizacija, jeli, stavila slaninu na listu, znači definitivno ova sušena mesa su sva stavljena na istu listu kancerogenih materija, opasnih po vaš život, isto kao i cigarete. Ali da, to su sve konspiracije, jer neka doktorica u Srbiji je rekla mora se jesti meso, inače ne može veganstvo biti zdravo. Što naravno ljudi jedva dočekaju, a ne razmišljaju o tome da hej, ako veganstvo ne može biti zdravo, kako to da baš vegani žive 10 godina duže od drugih? Znači, kad uporedite istu grupu, znači da li su Seventh Day Adventisti, da li su one znači ti u adventističkoj crkvi, kad poredite one koji žive istim načinom života, znači recimo u Kaliforniji, ono, imate desetine takvih studija, znači ista populacija, isto imaju, ne puše, ne piju i ne znam šta, znači i oni koji usput ne jedu meso žive 10 godina duže od onih istih svoje braće adventista koji, ne znam, žive. Znači, porede baš iste ljude. Nije sad ono da poredimo vegane kao hipike sa vama snažnim, ono, mesožderima koji, ono, svaki dan idu u lov i tako, ono, žive kao lovci. Pogledajte ljude oko sebe. Pogledajte u bilo kom marketu. Pogledajte, znači, gledajte tamo na kasi. Kad neko kupuje, znači, gomilu mesa, prerađevina, pavlake i ne znam šta, vidjet ćete da svi oni što su debeli ko smrt, uglavnom samo pavlaku i meso kupuju i salame. A ovi što su mršavi, možda tu i tamo kupe neko meso, ali ono, mislim, drastično jedu više povrće. To je potvrđeno svakom statistikom, svačim. I onda, ne znam, ono, toliko ima sportista i svega, znači, ono, kao, ne, ono, ima nekih nutrijenata u mesu. Dobro, ajde, znači, da ne pominjem ponovo Đokovića, kako on može da preživi 10 godina, da bude prvak u tenisu, a da mu ne znam šta nedostaje. Mislim, ono, ima čovjek i ženu, znači, ne ima šta da mu nedostaje, valjda bi ga žena ne pustila da mu nešto nedostaje, ali bar ovo što ga ja vidim, osim onog što njegova žena vidi, znači vidim sve drugo, moram reći da čovjek jako dobro izgleda. I da ono, mislim, nekako mi se čini da biti broj jedan u tenisu je stvarno teško ako vam nešto nedostaje, čovjek vegan 10 godina. Mislim, evo, znači ja, evo, od mojih drugara s kojim sam išao u osnovnu, srednju, ovo, ono, mislim, znači, ja se ne bavim time, znači ja sam jedini koji nema u svom telefonu ni kardiologa, ni onkologa, ni hirurga, ni urologa, znači nikog ja od tih ljudi nemam u svom telefonu. I evo, znači danas, sutra ću ja biti 10 godina na veganskoj dijeti, ne znam da li sam 8 ili 9. I šta je moj problem u životu? Pa,
ono, sad sam odustao na Ironmanu nakon što sam, znači to je moje dno. Moje dno je što sam otišao nekih 200 km i nešto biciklom, odnosno 180, i posle toga sam nešto, nisam imao apetite, nedelje zeznuo sam se i ove godine nisam završio Ironman, znači 2019. ove godine ću upisati neku drugu trku i rasturiti je. Ali eto, kao, znači to je moj problem. Moj problem je što da li sam utreniran, znači pošto mi je trčanje najgora disciplina, moj problem je što je moje trčanje slabije nego, eto, ono, mislim, ima, ne znam, 5-6 trkača mojih godina u Subotici koji su malo brži od mene ili ne znam šta, pa sad eto ja ono kao, ok, trčim, mada ja sve te ljude mogu da totalno rasturim na plivanju, mislim, bez problema, mislim, ono, jedino mogu da budem sporiji ako plivam leđno ili prsno, ali ono, mislim, sa dobro, ima i naravno da ima bržih plivača od mene, ali negde, eto. Znači sad kad bi radili Ironman triatlon, pa eto, znači, ja bi u Subotici stigao treći ili četvrti. Tako nešto, verovatno. Tako da, eto, to je moj problem posle 10 godina, što kao koji se nikad nisam bavio sportom u životu, što eto, pa ono, i kao, da, nije dobro biti, zašto ja to pričam, ne pričam zato što nekoga zanima koji ću ja biti, ne znam, na Ironmanu ili ne znam šta, evo, na ovoj trci koja baš počinje ovdje iza mene, tu se nalazimo svi na početku, kod tog Shaka Nab, te plaže. Znači, kažem to zato što kad ljudi pričaju gluposti, kao on je doktor, pa to mogu ja da nađem doktora koji će reći da je, ne znam, Trabant najbolji automobil. Mislim, njihovo studiranje medicine prvo nema veze sa nutricionizmom. Druga stvar, čak i da ima veze, da meni dođe neki fizičar da ima 100 doktorata iz fizike i da mi kaže da gravitacija ne deluje jednako na sve materije. Znači, ako je masa jednog tela 1 kg, drugog tela 1 kg, da je kilogram jabuka se vuče jače gravitacijom nego kilogram krušaka. Pa ja to mogu da izmerim, mogu da vidim da taj čovjek pojma nema sa fizikom, koliko god da ima doktorata. Evo, koliko god da neko ima, o, ja sam doktor, ono, verujte, meni imam beli mantil. A, dobro. Treba jesti slaninu. Dobro. Znači, svi doktori, svi lekari se manje više slažu da možete vidjeti svoj, znači da je bolje imati niži krvni pritisak i niži holesterol nego veći. Ok, stavite nekog na biljnu ishranu, a vi se drugi hranite onako kako vam doktor kaže. Pa ćemo vidjeti ko će duže živjeti ili ko će prve nedelje i svake druge nedelje, treće i pete nedelje imati niski krvni pritisak, imati nula kardiovaskularnih bolesti i takve stvari. I neće imati nikakvih problema sa prostatom, čmarovima i ne znam šta, mislim, ono, izgubit će pola ljudi i će imati manje kardiovaskularnih bolesti.